To što je nešto bilo normalno u našem životu, a bilo pogano, a bilo normalno u našem životu, kada prava normalnost uđe, kad mi progledamo duhovno i sebe uzmemo Boga, jedan put postane ti gadljivo to. Zamisli sad ja posle liturgije izađem i krenem da ogovaram nekog. Odjedan put osjećam kako ja gubim snagu, kako se istrpim. Kada uđete u društvo kod nekih ljudi koji krenu da ogovaraju, osjećate čovječe kako ono, ding ding, gotovo, prazan. I izlaziš, brate, umoran, podršnjaci ovaki, umoran si, istrpljen si od ljudi, od razgovora, od svega. Ne, to ti je Bog pokazao, kvalitet ljudi oko tebe. Nemam ja dovoljno kapacitet hrane za sve vas, zato ću neko vreme ja vas da stavim na stand-by. Jedna distanca od takvih ljudi. Dok ja duhovno ne ojačam, a onda ću možda pomalo da dolazim tu u vaše društvo i da pričam neke lepe stvari. Međutim, šta će da se desi? Kada vi krenete duhovno da rastete, kada unesete Boga, oni će sami od vas bežati. To je ono što starci govore, ljudi muve i ljudi pčele.